Kažu, jedan Lipi je to rekao, za sve uspehe najzaslužniji su fudbaleri, a za sve poraze najzaslužniji su treneri. Normalno da je Pixija odgovornost najveća. Da li je jedina, nisam siguran. Ali on je birao igrače, on je komandovao, on je vršio izmjene, on je vodio tu ekipu. Da li se moglo više? Pa ja mislim da se moglo više.